Šta još ima u toj torbici? Šta si ti spremila? Čuli smo da u Nemačku ne može da se vrati. Čuli smo da ga roditelji finansiraju. Šta si mi rekla? Jel prevario tamo ljude? Može da se vrati ili kao azilant i da ide tamo. Ili da ide kao turista na 90 dana. I šta je, kako je on tamo ljude prevario? Šta si ti čula ili imaš neke dokaze za to? Da, javila mi se jedna devojka iz Minhen. Imat ćemo uživo uključenje ako nemate ništa protiv. Naravno, samo ćemo prisloniti kad budeš zvala bubici. Što se mene tiče, možeš odmah polako da kreneš da je pozivaš kako bi se ona javila. Znači, ona zna što se kaže sve o Kordi vezano za prevare. Je li nju nešto prevario ili? Ona će da kaže sve. Ajde, ili pozivaš? Evo, pozivam. Samo pojačaj do kraja i prisloni što bliže bubici kako bismo mi to sve čuli. Jer se o tome dosta spekulisalo, a niko nije izneo konkretan dokaz da je Korda nekoga prevario. Pa hajde, kako se inače zove devojka, čisto da znam kako da je predstavim? Samotrenutak. Halo. Samotrenutak. Polako. Petra. Petra. Malo prekida. E, se čujemo, draga. Ja vas čujem, ali i mene. Da, čujemo se. Petra, izvini, ako želiš, možemo da dogovorimo sa režijom, pošto je ovo sad sve što se kaže live, živa, spontana priča. Ako želiš, možemo da dogovorimo sa režijom da te uključe preko Viber videopoziva, ako želiš. Ne bi baš preko videopoziva, mislim, nisam se spremila ništa. Rekla je, ako ćemo pričati i ja to. Mislim, meni je svašta nešto da kažem o njemu. Možda će biti sad predugačak video. Ja, samo da provjerim, samo da provjerim sa režijom da li se dobro čuješ na Ivanoj bubici. Ti, Ivana, samo još malo prisloni. Znači, Petra, tebe je Korda prevario, ako sam dobro razumeo. Ne, meni se Korda javio prošle godine, isto tako kao se javio Ivani preko govorne poruke, Ani, izvini. Da hoće me upoznao ovo ono i mi su se tu dopisivali jedno nedelju dana i onda sam trebala se vidim sa njim i tu je bio moj najbolji drugar koji je trenutno isto pored mene i on meni kaže halo? Čujemo te, slušamo te mi sve pažljivo. Da pokažem sliku kako je taj dečko s kim hoće da se vidim. Ja ako pokažem sliku i meni kaže najbolji drugar kao ni slučajno to je psiho, to je ludak, on je prebio ovu, kafić je razbio. Stani, prebio ovog ili ovu, je li on tu kao žene ili je tu kao muškarce? Žene. Molim. Imam, eto, razbio jedan kafić ovdje u Minhenu, nju se zove, neka devojka tamo ga, mislim, htjela da bude s jednom devojkom u vezu, ne mogu da kažem sad njeno ime javno, ali Ivana sve to zna. Kako se zove ta devojka, kako izgleda, nju maltretirao još jednu, a kod mene lično, mene je smarao, znači, mesecima. Izvini, Petra, šta to znači maltretirao? Fizički, znači, nasrtao na njegove... Da. Ja sam prijatelja s policijom, ja sam čak morala da zovem policiju da me ostavi na miru. On je blokirao meni svugde, on je saznao gde ja živim, htio da bude sa mnom u vezu. To je stvarno, njemu nadimak psiho ovdje u Minhenu. Jesu ga te devojke prijavile za to zlostavljanje u Minhenu? Ja mislim da nisu, jer opet to je neka druga priča. Ne bi oni, zato te devojke isto ne radu baš legalno i tako nešto. Razumem, naravno. Mene je slago da radi u BMW-u, ovdje u Minhenu, ali mislim ti da radiš u BMW-u moraš da znaš nemački perfekt. Ti trebaš da imaš, mislim imaš vizu, imaš sve. On je lažov, jedan kroz jedan. Znam da dugo je ljudima pare, da je, ne znam, stvarno je loš čovjek. Ja nisam se ni javila dok... Izvini, koliko duguje? Ako nije tajna. Koliko duguje, ja to sve ne znam. Ja znam da duguje ljudima koliko šta, ja sama ne znam. Ja se nisam javila ranije dok nije bio taj slučaj gde je on ju vuko. Kako je ona situacija tamo, da je on ju vuko za kosko, tako nešto. Kad sam videla on nasilnik i tamo unutra. E, tek onda sam se ja javila Ivani, jer mislila sam je možda se promenio čovjek. Što bi ja zvala ako se nije menio. Reci mi, Petra, pored svega toga, je li ima još nešto iz njegove prošlosti što je kritično radio, da to tako kažemo?
Ono, znam eto da je taj kafić razjebao, znam da je mene smarao te devojke, da su zvali policiju i šta još ima. I da je dužan, to si isto rekla. Pare na kamatu. Šta kažeš? On je navodno daje pare na kamatu. Po Nemačkoj. Da, pa on nema ni za hleba, kamoli da nekome pare, mislim se stvarno. Jesi ti načula da je isto i neke ljudi izvarao? Ja sam tako nešto načuo, navodno. Ja sad ne znam je li to istina po Nemačkoj. Da. Možda moj drugar da vam kažeš više, on je pored mene. On njega zna lično, oni su se vidjeli po kafani. Ja njega nisam videla uživo, kažem, mene je smaro preko poruke, ja sam ga blokirala svugde. On je promenio broj radi mene da mi je pisao na drugi broj, znači stvarno mjesecima me smaro, plašala sam se da izlazim iz stana ili da saznam gde živim. Ako drugar hoće, može slobodno još nešto da doda što ti možda nisi rekla, ako želi. Može, izvolite. A da li ona ima prepisku? Dobro večer, samo ako može ime, da znamo s kim pričamo. Ođe Admir Muratović, Kordi poznan kao Crnogorac. E, slušam, šta imaš ti da dodaš za Kordu što nismo sad čuli od tvoje drugarice Petre? Pa znaš kako imam da kažem, sve najgore o njemu, jer on je jedna šminka obična. Samo napada žene i slabije, verujte mi, on kad osjeti strah povlači se. Dobro. Šta si ti čuo za njega? Ja sam bio, to mi radi najbolja dobrica u lokalu, kad je napao, znaš. Gurno je, udario je i pobjegao. Evo i tad je dobrica zvala policiju i mene, ali ga nismo našli. To se sve odigralo tako u Nemačkoj, ako sam ja dobro razumio. Da, u Minjenu, u lokalu News. A jesi ti čuo da je bio nasilan, kao što je sad Petra rekla, sa drugim ženama? Da, čuo sam da je napadao mnoge djevojke. Da, stavno, pošto sam ga ja blokirala svugdje, on je smarao od ovog mog drugara, da mu se ja javljam, da će u meni udara štamare, pošto sam ja rekla da treba meni se javi. Ja ti pretio mi je sve, to imamo dokaze, to sam poslala Ivani. Eto, jel imate, evo sad i Luka taman dodaje, jel imate možda neke prepiske nešto sa Kordom da možemo sad javno da pokažemo? Može Ivana, ako ima njegov telefon, da uđe u Messenger, poslala sam mi poruku, a mogu i screenshot sad i poslali na WhatsApp. Odlično. Hvala vam puno što ste se uključili u emisiju. Žao mi je što nismo preko video poziva, bilo bi onako malo uverljiviji i lepše bi što se kaže estetski izgledalo, ali hvala vam puno što ste se javili i pošaljite sve te dokaze da možemo sad u emisiji da pustimo. Hvala i vama i pozdrav za sve gledalci. Hvala puno, čujemo se. Hvala također. Ivana, ti sad te slobodno prepiske kad dobiješ, možeš sad da nam pokažeš sve, da pronađeš. Pre toga Luku da pitam, Luka, jesi možda očekivao nekako kada sam bio na pitanjima novinara i kada je bilo to, taj nekako prvi, ne mogu da kažem korak, ali ta neka prva svađa između Ane i Korde, kad je nastala pre 2-3 nedelje, ne mogu sad da setim kad od prilike, znam da sam tebe podigao i da si ti to baš komentarisao. Kako tebi deluje Korda, kako ti deluje Ana u toj čitavoj situaciji? Pa u početku Korda je meni delovao kao neko ko je nesnađen i onda sam mislio da svaki njegov postupak ima opravdanje. Ali to je trajalo možda prvih 7 dana nakon što sam ja došao. Posle kad sam video ono što je svima manje više i bilo već jasno, jer sam ja naknadno došao da je on neko ko nekako je nastrojen da bude agresivan. Kako prema Ani, tako i prema drugim učesnicima. Opet, on nema sliku viđenja kad se neko šali sa njim. Dajem primjer, ja sada mu dođem i kažem, e, Ana je bila sa Urošem sinoć. On odmah uđe u crveno, krene da lomi, da baca. A pored toga, u jednoj situaciji sam prisustvovao, čak sam onaj dan kad je bilo kao njegovo razotkrivenje, gde on ustao, počeo da vileni, kada je Anu vukao iz odabranih. Ja mislim da smo mi to i komentarisali sada. Jer to ne može da uradi neko ko je zdrave pameti, da uzme i da iz čista mira vuče osobu koja jednostavno kaže ne želim da izađem. Ali on je nju, evo, pretpostavljam da ste sinoć, sače i jutro su sitne sate pratili, naravno to ćemo pogledati u highlightu, nekako i molio i da mu je stalo do nje i da neće da prekine tu vezu, a izgleda da radi sve suprotno. Pa znaš kako, svi mi tražimo te budale, iskreno.
od šta njemu fali. Ima njen novac, ima njen auto, živi kod nje. Je li istina, evo ti Anu najbolje znaš, je li istina da je zaista tih 7000 evra da su njih dvoje potrošili za dve nedelje, da ga je Ana finansirala, da je davala sav taj novac? Naravno, da. Da, da, naravno. Evo imam i njene kartice, ovde su kod mene, njen ceo online banking je kod mene, njena vozačka je kod mene, lična karta. Znači, sada je sve u mojim rukama. Znači, Korda i Kordina familija pristup nema. Znate kako, njegova mama mi se juče javila. E, da čujem šta je to bilo. Ja i ona inače imamo, znam je lično, ona je bila kod nas. Inače, žena je jedna kulturna, dobra žena i sve to. I ona meni rekla, pošto mnogo radi, kaže, Ivana, znaš šta, pošto ti imaš više vremena, ajde, molim te, kad tako nešto nađeš, pošalji mi. I onda te neke slike, klipove, i dobri i loši, znaš, šaljem redom sestrama i njoj, ko ne može da stigne se da to popredi. I ona meni pošalje poruku, imam govornu poruku, mogu i to da vam pustim. Može, odlično, da čujemo i to. Spremna je došla. Spremna je, e, večeras me iznenadila, svaka ti čast. Ali ja imam jedno pitanje koje mi prolazi kroz glavu posle za nju. Može, može, samo da pusti govornu od Kordine majke. Če su oni bubici? Samo trenutak. I pojače samo do kraja. Opa, Sonje, ne znam, to ba mi nije flert. Bolje i da flertuju, samo nek se ne tuku. Ne znam što mi šalješ tako, to meni inače i uznemiri, jer uvek mi, ja to tako protumačim od tebe, kao da mi nešto nabadaš na nos. Ušli su, svesni su svakakve situacije da će biti. Devojka mi je verovato dobila neku pažnju od Stefana, ili je to tako protumačila, jer današnji momci su samo u fazonu daj pičke. Ja da ti kažem, ne danas i nek to je unazad 15 godina, momcima uopšte ih ne interesuješ kao žena, samo daj pičke da te pojebu i to je to. Nikakve, jako redko će koji da ti napravi neki lip gest, da se potrudi za tebe i verovatno da je to imponuje, jer svakoj ženi imponuje kad dobije pažnju od muškarca i kad joj se nešto lijepo učini, to je ljudski. Da, za lepo, za loše. Kako ti, Ivana, komentarišeš? Ona to govori konkretno o Aleksandri Vučenović, novoj čestici elitu. Tako, i samo još samo trenutak. Molim te, pošalji mi adresu na koju mogu da pošaljem paket. U slučaju da to tam ispadne haos, razumeš ako raskinu, da mogu detetu poslati paket za Novu godinu i Božić, hvala. Mislim da sam toliko zaslužila. Prijatno. Oho, znači ona je po svaku cenu brani svog sina, ne da na njega. Šemenovci studio. Da, da, dobro, poznata adresa. Dala sam adresu i to je... Ona je konkretno govorila... Ona je meni rekla da se ja mešam u njihovu vezu. Ja nisam došla, ja se nisam mešala u njihovu vezu. Ja sam ovde došla da branim svoju sestru, jer ja imam pravo za to. Naravno. Pošto imamo dve minute do reklama, jesu ti možda stigli ti dokazi prepiske za Kordu? Da to pokažemo pre nego što odemo na reklame. Da, evo. E, ajde da vidimo, da tu priču zaokružimo. Samo da kamera to zoomira. Koja je kamera? Mislim da će trojka biti Ivana. Evo, samo da. Možeš ti slobodno, iako možeš da pročitaš, mada teško da možeš isto vreme i da pročitaš i da pokažeš, ali sad ćemo vidjeti otprilike kako to izgleda. Sad će kamera da zoomira. Znači, koliko sam razumio, to su prepiske između Stefana i... Stefana i ovog Crnogorca. Evo, ja ću kao neutralno da pročitam. Crnogorca, možeš. Ajde, da ne bude da sam... Da ne bude da si slagala, ja ću slagati. Šta kažu? Evo ovako, Stefan je ovaj što piše. Tako je. Za devojku bi sve uradio, svi to znaju. Ne bi da se svađamo. Ali znaj da bi za Petru sve uradio, kunem ti se. Onda ide odgovor. Reći ću ja Petri s jutra da ti se javi, odo da spavam ranim s jutra, a gledamo se posle podne, laku noć. Laku noć, veruj mi kao bratu. Buraz, onu tvoju ću da išamaram, te kako zato što je bezobrazna. Znači, Stefan Korda, to je devojka koja je mumao pre tvoje sestre, Ane Nikolić, Petra. 2. septembar 2023. To je tačno to. To su tačno ti datumi. Znači, kad je ona odlučila da ne odgovori, on kaže na šamaraću. Jesu možda još nešto poslali, čisto da pre reklama pustimo da zaokružimo tu priču? Ne, ima samo još dole gde je opet potvrdio i rekao je da, zato što je bezobrazan. Ivana, jel misliš da... U stvari, ajte, neću. Idemo na reklame...
Brzo smo u studiju i nastavljamo u priču za okružujemo, ali pričamo o Sofiji Terzi. Ti si mi, Luka, idealan sagovornik za to. Bio si u Eliti. Tu smo brzo. Gori Balkan. Gori Balkan.